Oglasile su se sirene za vazdušnu opasnost, pa su izdata upozorenja u Kijevskoj, Žitomirskoj, Čerkaskoj, Dnjepropetrovskoj, Kirogradskoj oblasti, u centralnom i istočnom delu zemlje. Lokalne vlasti su putem telegrama saopštile da je Kijev jutros napadnut krstarećim projektilima i da je to deveti napad na prestonicu od početka maja. Gradonačelnik Kijeva Vitali Kličko rekao je da su u tom gradu izbila dva požara. Nije bilo žrtava, ruske snage su napale krstarećim projektilima. Sve je oborila naša protivvazdušna odbrana, rekao je Kličko.